Kao čovjek sam potpuno zgrožen brutalnim vređanjem i napadom na premijera Srbije Aleksandra Vučića u direktnom prenosu Radio Televizije Srbije. Još više sam zapanjen mukom, rekao bih ćutanjem i nedostatkom reakcije ljudi iz javnog servisa, raznih nevladenih organizacija, novinarskih udruženja, koji su umeli da budu veoma glasni u dosadašnjim slučajima. Niko od njih nije našao da kaže makar izvini zbog incidenta i brutalnog vređanja predsednika vlade i zbog tog sramnog čina koje se dogodio u direktnom prenosu javnog servisa. Ne pamtim da se ikada u istoriji Radio Televizije Srbije dogodio ovakav skandal da jedan bahati primitivac u direktnom prenosu i to u dva navrata najbrutalnije vređa predsednika vlade. Prosto se pitam kako to da je predsednik vlade Republike Srbije uvek meta ovakvih napada, kako je moguće da niko na ovo ne reaguje i dokle će ovi napadi trajati. Iskreno kao čovek nadam se da će reakcija koja je zakasnila se ipak pojaviti i pitam se da li su razlog reforme koje se sprovode u Srbiji, da li je razlog što nekome u ovoj zemlji ne odgovara jaka država, jaka vlada i ljudi koji pokušavaju da učine nešto za svoje građane.